Danas pravimo hleb čvorove. Šta je to? Sad ćemo vam pokazati. Šta nam treba? Treba nam brašno, kilo brašna, tip 500 ili 400, šta god imate. Šećer, naravno. Kvasac, bez kvasca se ništa ne može. Mi koristimo morsku sol, vi možete koje god hoćete. Kutlača, kašika drvena i obična kašika, supena velika. Šta nam još treba? Treba nam je načinija, pošto ništa ne mesimo na radnim delovima i treba nam merica za vodu. Kad uzmemo mericu za vodu, sipat ćemo 300 ml mlake vode. Ne vruće, ne hladne, više na topliju stranu. Dodat ćemo kašiku kvasa što je 10 grama, prilike, možda malo više, možda malo manje, nije ni bitno. I onda ćemo dodati 2 kašike šećera. Ja obično volim da stavim šećer preko kvasa, a nekako ga potopi odmah. Kad dodamo šećer, sada ćemo to dobro sve umutiti. Voda treba da bude mlaka da bi se taj šećer dobro rastopio. Jer ako se ne rastopi, ništa niste radili s njim, samo bez veze. Trošit ćete mnogo više vremena da taj kvasac naraste. I tako dok se to meša, ja gledam napolje, lepota. Lepo vreme, hvala Bogu, došlo je sunce. Evo sad ćete da vidite kako to izgleda kada se umeša. Siguran sam da ste svi to nekad radili. Neki ljudi koriste onaj kvasac što se u frižideru drži. Ja volim ovaj suvi, duže traje nekako. I onda to sve pokrijete sa dobrim peškirom i da ne propušta nigde vazduh. Ostavite na toplom mestu da stoji. Vidite koliko je to naraslo sada. Kad je naraslo, onda ćemo u ovu činiju sipamo pola ove kese. U nju, naravno. Otprilike pola kese, ne mora to biti neka tačna vaga sada. Bitno je da se to fino lepo rastrese ovako i da se doda sol. Soli 1 kašika, morske soli 1, obične soli otprilike 1,5, pošto je morska sol nekako slanija. Možda grešim, javite mi. Sad ćemo dodati ovaj umućeni kvasac sa vodom. I nakon toga ćemo dodati još onu drugu polovinu onog brašna. Ovu kesu ćemo fino smotati, stavit ćemo je negdje sa strane. Treba će nam kasnije, pokazat ću. Bićete mi zahvalni što se ovog dela tiče. Onda ćemo dodati još 300 ml tople vode. Znači prvi put 300 ml sa kvasom i šećerom, drugi put 300 ml samo vode. I sada sa kutlačom ovo sve treba dobro umešati. Mešajte dok god možete. Iskoristim ovaj moment da vam se zahvalim na gledanju i ako možete da podelite naš video. Pratite nas ako niste. Puno nam znači, a vas ne košta ništa. Sad ćemo ovako ovo sve da mešamo koliko god možemo. Naravno, morat ćemo i ove ivice dobro očistiti, jer je jako bitno da se i one očiste. Da sve prođe kako treba. Evo vidite kako to sad sve izgleda. I to ćete mešati naravno kašikom dok god vidite da može sa njom. Jer doći moment kada morat će da se uzme naš najbolji prirodni alat za mešanje testa. Uzmete ovako kašiku i očistite ovu kutlaču, već kako god da je nazovete. I nju ćemo fino da stavimo sa strane, da bude spremna za pranje. I sada najbolja alatka na svetu za mešanje, ruke. Koliko dugo se meša? Meša se bar jedno 5 minuta. Ja mislim da je otprilike 5 minuta čitav proces što se tiče tog mešanja. Ali je jako bitno da se sve sastavi. Ako vidite da pod prstima ostavite mokro ili da nije baš sve kako treba, molim vas nastavite da mešate, ali ovo je jako bitan deo. Jer posle ovoga je sve mnogo lakše. U sistemu nema puno ni posla, ali eto šta da vam kažem, mora se i ovaj deo uraditi ako hoćete da napravite nešto da bude kako treba. Malo sam skratio ovaj deo, pošto baš i nije interesantno, malo šta ćete samo gledati kako se meša u činiji, mislim, to je, nije baš toliko interesantno, ali se mora uraditi.
Vidite, ja to pokušavam da umešam koliko god mogu. Kažu da se onaj gluten aktivira. Aktivira se on, ne morate. Vidim, gledam ja kako ljudi bacaju testo po onom radnom delu u kuhinji, pa ga udaraju, pa ga maltretiraju, ne znam nija šta. Bitno je da se sva ta smesa umeša sa vodom i sa kvasom i sa svim. I u ovom slučaju, kako pravimo ove čvorove, testo mora biti malo tvrđe. Evo, vidjet ćete sada da se ništa i ne lepi i sve kako treba. Kad taj deo završimo, sad ćemo to sve fino pokriti peškirima. U ovom trenutku ja koristim peškire, ali vi možete i kuhinjske hrpe. Samo je bitno da se dobro pokrije, da nigde ne propušta vazduh. I tamba ostavite na toplo mesto da naraste sat vremena. U međuvremenu mi ćemo ovaj papir sada fino da isečemo, da bude u krug za ovu veliku tepsiju. Pošto nam treba velika tepsija za ovo. Otprilike 10 do 12 onih švorića izađe kad ih sastavimo na kraju. Evo vidite, ja fino savijem papir na pola, pa još jedan put na pola. Onda ćemo da spustimo to dole i iz ćoška savijamo, evo vidite kako. I onda još jedan put. Onda ovaj vrh stavite na sredinu tepsije i prstima samo provučite po kraju tepsije. Sad ste to obeležili. Uzmite fino makaze i odsecite tačno tu da ste napravili tu crtu. I izađe tačan krug kako treba da bude. To mi je žena pokazala, ne bi ovo ni znao, nego ona kaže, nemoj da se muči bez veze, ja sam ti stavljao papir pa sam nešto sekao makazama u krug oblasao. Kaže, evo ti da ti pokažem. I evo ga. Prošlo je sat vremena, testo je naraslo, koliko možete sada vidite, uduplalo se skoro. Nije 100%, ali se maltene 100 uduplalo. Sad nam treba brašno. I uzet ćemo brašno i sipat ćemo između testa i ivice činije. I naravno po samom testu. Kada taj deo završimo, prstima ćemo gurati testo ispod i da se odvoji od činije. To ćete koliko god treba, ako trebate još dodati brašno, dodajte, nemojte preterivati, ali dodajte da se to nabije, da se to fino sastavi sa onim ispod, da se odvoji od činije. Kad je taj deo gotov, malo uzmite brašno u ruke, ako već nisu ruke, obe ruke brašnjeve, otkinete jedno parče kako god želite, ne treba ni preveliko, ne treba ni premalo. U stvari do vas je kako vi želite, koliko želite čvorove da pravite. Evo vidite, ja to sad trljam između ruku, pravim kao veliku nudlu. Malo ću da rastegnem, malo u brašno i sad ćemo da ih zavijemo. Vidite kako ga zavijem, twist što bi rekao. I napravite čvor. Kad napravite čvor, postavite u tepsiju i idemo na drugu. Isti je proces. Ja, otprilike, žena voli veće ove čvorove, ja volim manje, sad do nas je kako god. Sistem ovi čvorovi su odlični. Možete svašta sa njima, mi koristimo i kao hleb i kao za umake i za ne znam ja šta. Evo vidite, još jedan čvor je napravljen i idemo dalje. Da vam kažem, nije neki posao, ali je stvarno nekako lepo kad se znate da ste na planini, imate svoj hleb, svoj, u ovom slučaju bread twist ili čvor. I tako jedan po jedan, nema drugačije, ja vrtim činiju svaki put pre nego što uzem neki drugi deo ovog testa, ja je zvrtim da ne kidam po sredini, nego idem po ćoškovima, pošto još uvek ima brašna po čitavom ovom testu. Proces je isti, od početka do kraja što se ovog tiče, vidite. Izvrtim u rukama, rastegnem, zavrnem, rastegnem i vežem. Evo još malo pa je ovaj deo gotov. Obavezno malo brašna stavite, ne morate preterano, jer vidjet ćete na kraju kako stvarno lepo izgleda kad se ovako uplete, kad se uvrne, može se deo po deo kidati i jesti tako. Nije kao kriška hleba, što ću da kažem. Evo i zadnje komada.
I njega ćemo da sredimo, on je malo manje ispao, nije ni važno, ali to je to. Evo ga. I njega ćemo sada u tepsiju. Sad ćemo ih malo odvojiti jedno od drugog, pošto će i oni da ne rastu maltene duplo. Isto ćete staviti da stoji sat vremena na toplom. Treba ga naravno pokriti peškirima ili krpama, već šta imate. U mom slučaju ja ću opet koristiti peškire. Sada moram koristiti 3 peškira, pošto je ova tepsija prevelika. I još jedan tambak. Sad sećate se onog papira, onog džaka od kese od brašna. Evo vidite, sad to koristim da sastružem ovu činiju. Jer ovo testo koje se osuši, Bože dragi, puste i nokte da odvališ na njih. A ovako, baš jednostavno, brzo ide, lepo se očisti i nema puno problema i da se posle toga pere. A ne želim svo ovo brašno sad da sipam i u sudoperu, tako da dobro. Vidjeli ste još jedan tambak. Evo vidite koliko su porasle ove sada, vidite, one su maltene duplo veće. U zagrejanu rernost 175, 180 staviti da se isprati. Gledajte, od rerne do rerne koliko dugo će trebati da se peti. Gledajte dok ne poromene fino. Ono što sam sad ubacio, vidjet ćete ponovo, moja žena pravi clarified butter. To je ona, kako se zove to više, ne znam ja, clarified butter. Puter, ona to na ringli nešto radi, odvaja masnoću od svega ostalog i to može da stoji maltene na suncu. Ne bi trebalo, ali maltene na suncu može stoji godinama. I normalno četkom ćete sve premazati. U ovo možete dodati i beli luk u granulama, možete dodati bilo koji začin ako želite da imate ekstra ukus od ovih pretvesta. Mi obično samo ovo uradimo i to je to. Sad ćemo jedan da otvorimo, da vam pokažem. Vidite kako je ovo mehko. Ovo može stajati najmanje 3-4 dana. Može se jesti. Vruće je, tako da ću malo ovdje prsti da ispečem. Duše nama ovo nikad više ne treba 2 dana, mi ovo spalimo. Jedan dan pola, drugi dan još pola. Želim da vam pokažem kako je fino i izdašno. Izgorao sam prste skroz. Evo pogledajte, što bi rekli kao duša. A ukusno je, Bože sačuvaj. Još jedan veliki thumb up. Tako, nadam se da ste uživali. Sad ću mi ovo da serviramo. Moja žena je napravila sos od paradajz sos, ali onaj kao gust. Mi ćemo sad ovo da kidamo, da umačemo i da jedemo. To nam je, da kažem, ručak za danas. Vidite, ovo je lepota. Hvala na pažnji, hvala na gledanju. Nadam se da ste uživali i vidimo se.